magijom oni plove kroz noć. Da bi spasili zemlju moraju da budu brzi sad. Čija ih vodi u zemlju drevnih zmajeva. Neustrašivi momci moraju da zauzmu stav. Superheroji su spremni za borbu, zmajevima da zapruže čorbu. Svi za jednog i jedan za sve. Sigurno oni spasit će sve. Neustrašivi brzi transformišu sve. Sad je stalo zemljom je dete malo i jaki kokani. Zajedno oni su pravi titani, niko im sada ništa baš ne može. Ne mogu da verujem, ovo je ludo, vratili smo se. Šta vam se tačno dogodilo? O, zabrinuo si se za nas, frajeru, ha? Zabrinuo? Pa nestali ste samo na pola sata. Šta? Jesi siguran u to? Mislim da nas nije bilo mnogo duže, a? Gde ste bili, momci? Dajte, kažite. U najboljoj 3D igrici na celom svetu. Zaboravi rolere, bicikle i skejtove. Avantura u šumi, borba za opstanak, ništa se ne može uporediti s ovim. Fenomenalna stvar od koje zastaje dah. Šta je to? Zahvaljujući ovom kristalu, postali smo dinosaurusi i borili smo se sa zmajevima. Znači, dok ste se vi tamo sjajno zabavljali, ja sam ovde umirao od brige. Baš super. Čarobna kutija nas je odvela u jednu neverovatnu avanturu. Samo da znaš, bilo je opasno. A? Ovo je više od igre. To je epska borba na život i smrt. Ustanite, časni ratniče. Iznenadili su vas. Neće se pogoditi, generale Glavius, obećava. I bolje vam je. Čekajte moje naredbe. Ajmo tome, ajmo ponovo, šta kažeš? Jedva čekam da postanem triceratops i lovim zmajeve. Slušaj, Bobe, meni se čini da to baš i Nije u redu. Ništa. Čini mi se kao da se ugasila. Pa, šta piše u uputstvu, pročitaj. Evo ih. Pročitaj, Bob. A? Prazan papir. Tome, jesi li kod kuće? O. Tome? Mama ne voli kad se motamo vuda. Vratimo igru gde je bila. Momci, ovo što se danas dogodilo ostaje među nama. Obećavam. A nakon toga figure dinosaurusa su se same pomerale. I onda si imao viziju. I više od toga, video sam da zmajevi napadaju dinosaurus. Malo sam istraživao po internetu. Izgleda da smo upali u neki nedokumentovani period. Samo da znate, zmajevi nisu nikad postojali. Pa kako se onda zovu ta stvorenja što su nas napala? Strašni dinosaurusi? Vrate vremena. Bar tako mislim. Dinosaurusi i zmajevi su možda živjeli u praistoriji zajedno. Da, a šta je sa ljudima?
Šta misliš? Pre nego što smo se vratili, čuo sam neki ljudski glas koji mi je rekao: to je tvoja sudbina i vratit ćeš se, Dinofroze. Tako se zovemo, Dinofroz. Strava, super, sviđa mi se, baš. Pogledajte, igra se ponovo napunila. Ha, sjajno. Roditelji su mi na poslu. Imaćemo dovoljno vremena za zabavu. Piše da vođa mora da iskoristi karte da pomogne igračima. Koga ti zezaš? A? Uputstva se pojavljuju kada se igra aktivira. Piše kristal ili čigra može da vas imobilizuje. Jedva čekam da vidim kako deluju te karte. Želim da pocepam te zmajeve u komade. Ej, Tom, šta ti je? Zar nisi uzbuđen? To je tvoja sudbina. Vratit ćeš nam se, Dinofroze. Dobro. Idemo. To! Izgleda da smo ostali sami. Hej, ovo je ono mesto od prošlog puta. Izgleda da jeste. Dobrodošao u kraljevstvo dinosaurusa. Pogledaj, eno ih tamo. Nije ti ovo zoološki vrt? Da, moramo izmlatiti ove zmajeve. Ne. Došli smo da pronađemo čoveka koji mi je poručio da ću se vratiti. Misliš, nećemo se transformisati? Nećemo se čak ni boriti sa zmajevima. Moramo da ga nađemo. Ako se pretvorimo u dinosauruse, preplašit ćemo ga. Šteta. Glas je bio negde iza mene. Mislim da je došao odande. Hajde da pogledamo. Ljudski tragovi. Znao sam da ovde ima ljudi. Sigurno im nije lako uz sve te dinosauruse i zmajeve. Da, Bobe. Moramo da se držimo zajedno. A kad smo već kod toga, gde je John? Znaš, John uvek radi suprotno od onog što mu kažeš. Ovo je fantastično. No šta? Nije izdržao. Da vidim. Prema ovim upustvima, s ovim kartama, mogu da biram koje oružje, koju posebnu snagu i koje moći mogu dati kojim igračima u igri. Ali koje je najbolje oružje protiv zmajeva? Pa dobro, šta god. Ajmo. Johne! Johne, gde si? Johne! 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 Hej, Johne! Znaš šta, kapetane? Ovaj tvoj novi kolačić je stvarno nemoguć. Zašto si insistirao da nam se pridruži? Zato što je pametan, razumeš? Istina, malo je čudan, ali nam treba neko takav zbog ravnoteže. Ej, zašto bežiš? Samo sam htio da vidim ko je brži. Čega se plašiš? Samo želim da se igram.
Momci, pomerite se. Samo sam se šalio. John je u nevolji, treba mu pomoć. Dobro. Ovi su zmajevi drugačiji od onih pre. A više ih je od Smilodona. Možda oklop? Ne, to nije dovoljno, nisu trojice. Moram da nađem način kako da ga oteram od njega. Što? Morat ću da improvizujem. O, na kraju ravnici je jedan kanjon. Moram da stignem do planine. Moć, ne mogu skok. Sad! Johne! Johne! Eno ga! Neće uspeti! John! Rekao sam ti da je pametan. Zato nam je potreban. A? Zmajevi! I to trojica! Ogromni su i ljuti, šta sad? A? Kako si to uspeo, Tome? U pucu su pominjali moć imobilizacije. Moramo naći Johna. Pogledaj! Beži! Beži! To nije fair. Ti si se transformisao, a mi nismo. Trči, pametnjakoviću. Ej, dobar ti ovaj trik sa kristalnim štitom. Hvala, šteta što ne traje duže. Vratili su se. Zar im nije dosta? Ovoda, deco, zmajevi neće moći da vas prate. A? Šta je to? Isti misteriozni glas od prošlog puta. Kaže nam da uđemo, da mu verujemo. Mislim da nemamo izbora.
A šta ako je zamka? Spremi se, John. Nemojte se plašiti, vreme je. Dođite, sudbina vas čeka. Slušajte, ja sam rođen spreman. Čekali smo vas, Dinofroze. A? Čekaj sekund, pa on govori našim jezikom. Da vidimo o čemu se radi. Ne budi tako nagao, Dinofroze, ali budi hrabar. Ako postavljaš prava pitanja, saznaćeš sve što treba da saznaš, ali nema puno vremena za pitanja. Sad je vreme za borbu. Dođite, uđite. I šta sad? Ja sam šaman. Sve jezike sveta govorim. Šta želiš od nas? I u čemu to pričaš? Znači, ne znate svoju sudbinu. Pođite za mnom. Pokazat ću vam nešto i sve će vam biti jasno. Mi smo spremni na sve. Nadam se da je vaše samopouzdanje jako. Ono što ćete vidjeti je samo početak mnogo mračnije priče. Odvešću vas u selo. Ljudi zaista žive sa dinosaurusima. Pogledajte tamo. Tamo? Zmajevi planiraju da napadnu naše selo. U strahu su da ćete vi zaštititi žene i decu. Žele da vas namame na otvoren prostor i da vas ubiju. Ovi zmajevi su veći i opasniji od onih koje smo vidjeli ranije. Ne znam možemo li ih pobediti. Zmajevi ratnici su strašni i okrutni, ali vi ćete tek saznati šta sve možete, da ste posebni. Morate naučiti da koristite moć. Sredit ćemo mi njih. A? Računajte na nas. Bilo baš lepo od tebe, zar ne? Drago mi je da vas vidim. Prejaki su. Moramo da smislimo plan. Ugrožavamo te ljude. Mogu da iskoristim samo jednu kartu po igraču u svakoj igri. Ostaju još John i Tom. Totalna disperzija!
Smetamo ti možda? Oklop T-Rexa! Šta mi se tu događa? Jesi dobro? Moje telo se menja. Tačno na vreme! Na vreme za šta? Evo ga povraćenje. Šta? A hvala od šamana? Ali selo je sada sigurno. Želim neke odgovore, ali šamana nema, jednostavno je nestao. A mi moramo da idemo kući. Jesu li zmajevi napustili zemlju dinosaurusa? Nisu imali izbora, vaše visosti. Znali su da će izgubiti bitku. Čuti, Gladiuse! Znaš li zašto je bitna zemlja dinosaurusa? Još nam je samo ona ostala i pokorili smo sve, vaša visosti. Tako je, Gladiuse. Poslednje mesto gde moramo da zarobimo ljude. Moramo da izbacimo i eliminišemo dinofroze iz našeg sveta. Slava zmajevima i apsolutnom vladaru svega Neceronu. Pobrinite se da pobedimo, generale. Dinofrozi su jako opasni, ali jedno je sigurno. Rat je tek počeo i ne smeju da mi poremete planove. Imaju čarobnu moć, čudesnom magijom oni plove kroz noć. Da bi spasili zemlju moraju da budu brzi sad. Čina ih vodi u zemlju gde mi zmajeva. Neustrašivi momci moraju da zauzmu stav. Superheroji su spremni za borbu, zmajevima da zapruže